dela klasične muzike, samo su deo programa koncerta dua gitarista Aleksandra Antića i Novaka Miljkovića. Program koji ćemo izvesti večeras sastoji se iz dosta raznolike palete boja, odnosno kompozicija. Za svakog ponešto, što se kaže, bit će i malo romantičarske muzike iz prve polovine 19. veka, a onda se baziramo dalje na kompozitorima koji su savremeni, još uvek živi, još uvek stvaraju, i bit će tu malo i latinoameričke muzike iz Argentine, zatim iz Rusije, i sviraćemo takođe iz Brazila. Ovaj gitarski duo postoji oko godinu dana, ali se dvojica gitarista znaju skoro 15 godina. Svirali smo zajedno tokom srednje škole, nešto kratko, nekoliko nastupa u školi, i na akademiji u Novom Sadu dok smo studirali, svirali smo kao članovi kvarteta. Ali evo sada se zvanično kao alno gitar duo postojimo malo manje od godinu dana. Konačno smo dobili priliku da zasviramo zajedno i da sve te godine prijateljstva nekako spojimo u nešto lepo, jednu umetnost, i da promovišemo klasičnu muziku i naravno klasičnu gitaru, a posebno muziku pisanu za gitarski duo. Ovo je bio njihov sedmi zajednički koncert. Pre Pirota nastupali su u Vršcu, Somboru, Beogradu, Pančevu i još nekoliko gradova.